Dejan Nedeljković, predstavnik sam prodaje Dekalb hibrida kukuruza i uljane repice za teritoriju Južnog Banata. Danas Dekalbova ekipa se nalazi u blizini vršca, zapravo nedaleko od vršca u selu Lajkovac, kod našeg dragog prijatelja Branimira Popova, kod kog imamo, da kažemo, jedan tip ogleda koji ove godine trebamo da izvedemo. Branimire, da li nam možeš reći nešto više vezano za samu položaj ove parcele gde trebamo raditi ogled i o čemu se zapravo radi? Dobar dan, Dejane, još jednom. Tako je, mogu. Ova parcela je specifična iz više razloga, jer ovde upravo sprovodimo jedan koncept koji je za Srbiju specifičan. Naime, ovde ćemo raditi setvu kukuruza u cover cropu ili pokrovnom usevu raži. Parcela se nalazi između Lajkovca i Uljme. Petogodišnji je no-till u pitanju i eto, prvi put ćemo probati da u jednom prohodu uradimo sve u ovoj biomasi na kojoj mi upravo sada stavimo. Da. Što se tiče samog Dekalba, ovde je plan da se krene sa Dekalbom i hibridom DKC 3623. Da li si imao iskustva sa tim hibridom u ovim krajevima? Konkretno, ja nisam imao iskustva neposredno sa ovim hibridom, ali znam i iz priča da je hibrid odlična performansa, da tu nema ničeg spornog. Naročito nismo imali iskustva u ovakvom sistemu. Prvi put se suočavamo sa ovakvim sistemom gajanja i ja sam uveren da ovaj hibrid upravo može da nam pruži ono što mi želimo, to jest ono što želimo da postignemo u datom momentu, konkretno u ovom sistemu gajanja. Da. A koji hibrid Dekalba obično ste sejali na vašim površinama? Pa to su sad razni hibridi koje smo mi testirali. Mi smo grupa 400, 500, ima tu sad zaista raznih. Ono što je bitno, mi smo imali jako dobre rezultate sa svim hibridima koje smo koristili na našem agroekološkom području, ali konkretno u ovakvom sistemu gajanja mi očekamo najbolje moguće rezultate upravo od ovog hibrida, iz više razloga. Da. Generalno danas smo ovde, što kaže, da postavimo jedan specifičan tip ogleda, koji se razlikuje od svih ostalih. Ideja nam je da krenemo sa Dekalbom i hibridom DKC 3623. To je jedan naš hibrid iz FAO grupe 250, ultra rani, najraniji hibrid na tržištu Srbije koji postoji. Generalno, sada vidimo da ulazimo u mesec maj. Da kažemo, rokovi optimalne setve su prošli, ali sa ovim hibridom, kao i sa nekim našim drugim ranim hibridima, poljoprivredni proizvođači mogu bez problema sejati u ovakvim uslovima. Pored toga što bih želeo da dodam za DKC 3623 jeste da je hibrid koji može ići u posternu setvu na različitim tipovima zemljišta i, da kažemo, uslovima navodnjavanja. Što se tiče same ove mašine, da li možeš nam nešto reći vezano za to? Do današnjeg dana ili do pre nekoliko godina možda mi nismo imali tu tehnologiju, ali sada imamo i ona je upravo ovde pred nama. To je mašina brazilskog proizvođača Stara, koja je baš specijalizovana da radi ovakav koncept, ovaj da je ovako ovaj. Znači, ona je specijalizovana da može da uleti u biomasu i do 10 do 15 tona, dakle i do 3 puta veće biomasi nego što je konkretno ova na kojoj mi sada stojimo, i da može uspešno završiti to operacije, da upakuje to seme dubljivo i da završi sve procese koje smo i namenili u smislu njene funkcionalnosti. Pre današnjeg, da kažemo dana, malo smo razgovarali vezano za Dekalb 3623, rekao si mi da ste sejali ovde negde, pa možeš li mi reći nešto više vezano za tu setvu? Tako je, pa mi smo polovinom aprila krenuli veoma neobičano sa najranijom FAO grupom koja je kod nas dostupna na tržištu, konkretno sa Dekalbom 3623, i ono što je bitno, to je gustina. Gustina je varirala od 90.000 biljaka do čak 110.000 biljaka po hektru. A pritom moram da napomenem da mi nemamo sistem za navodnjavanje. I uglavnom dobijemo dosta pitanja zašto toliko gustina, zašto se ide na taj sklop. Mi imamo više razloga da verujemo da na našim zemljištima redistribucijom broja biljaka po hektru i smanjenjem FAO grupa da možemo da postignemo, da ne kažem iste, ako možda čak i najbolje prinose u onim godinama koji su kritični za kažem poljoprivrednu proizvodnju. Generalno, u ovom ogledu danas ovde uradit ćemo setvu Dekalba 3623 na gustinu 90, 80 i 70.000 biljaka po hektaru. Pored toga sejaćemo još nekoliko Dekalbovih hibrida različitih FAO grupa, ali smo se najviše bazirali na hibride iz ranijih FAO grupa. Znači FAO grupa 300 i 400 prvenstveno, zato što su to hibridi koje mi preporučujemo za ove naša područja ovde, i to su hibridi generalno kada poljoprivredni proizvođači zakasne malo sa setvom ili, ne daj Bože, moraju da presejavaju, mogu ići sa takvim hibridima. Ja bih voleo, Branimire, da mi sipamo, što kaže, seme u mašinu i polako da krenemo da vidimo kako to ide, a usputno ćemo da vidimo kako se teče. Odlično, odlično, mi smo spremni, pa hajde da vidimo. We'll be right back.
mi imamo problem južni Banat, imamo problem sa vlakom. Deficit vlage je uvek nekako prisutan u odnosu na neke druge regione u Vojvodini. I ono što je u ovom momentu bitno, što bih ja posebno ovako naglasio, sa ovom tehnologijom, sa većim brojem biljaka po hektaru, vrlo preciznim setvenim aparatima, precision planting, to su američki setveni aparati koje koriste John Deere-ove selice, na primer, mi hoćemo da postignemo taj broj biljaka i u ovom nivou vlage da dođemo do maksimalnog rezultata. Naravno, sa vrlo ozbiljnom genetikom, kao što je Dekalbova genetika, ja verujem da se to može postići. Hajde da vidimo kakve situacije ovde dole. Kako to otvijek izgleda. Znači, evo vidimo da je zemljište poprilično rahlo, vidimo recimo ostatke ove petogodišnji no-till, to znači da nema nikakve obrade 5 godina i vidimo da je aktivnost, da je biologija radi, tu imamo i fungije i svega, znači možemo vidjeti da vlage već ima, evo već na nekih, ne znam da li primećeš, već na nekih 5-6 cm vlaga je tu, možda je seme malo dublje, da, seme malo plasirano, dublje, trudit ćemo se da ga pronađemo. Nije lako ovo žestveno. Tako je. Tako je, jer mašina zaista radi. Samo da vidimo. Evo ga. Tu je prvo. Evo sad da vidimo bere. Kaže, možemo vidjeti. Samo malo komplikovano. Tu je neka dubina od nekih 7,5 cm. U glavnom sloju je, što je jako bitno. Evo ga vidi se jasno seme. Smo ga mi izbacili. DKC 3623. Ultra rani hibrid, najraniji na tržištu Srbije. Ja mislim da je ovo, što kaže, odlična dubina. Evo vidimo, tu je drugo, to je što kaže i korektan raspored. Tu je sve, raspored je sigurno dobro, samo ga treba pronaći. Ali, tu bi trebalo da bude... Ja mislim da je ovo, što kaže, prva faza našeg ogleda uspešno prošla i verujem da će ovde si postignuti zavidni rezultati. Tako je, naša ideja jeste i u okviru ovog koncepta koji mi sprovodimo, Dr Agro vloga, koji mi pokušamo da pokažemo kako to sve izgleda u realnom vremenu i da pratimo iz nedelju u nedelju. Mislim da ćemo mi ovde pokazati i dokazati rezultate. Naravno da mi zavisimo od kiše, od padavina, ali ukoliko to se ispuni taj uslov, ja verujem da ćemo imati obične rezultate kao što se mogu i da vidimo. Naravno, što kaže, s obzirom da su najavili sad za vikend neke velike obilne padavine će to biti, mislim da će dobro doći kako samom ovom ogledu, tako i da kažem drugim uslovima koji su poljoprivredni proizvođači posejali u toku ove sezone. I ono što bih još iskoristio priliku da pozovem sve naše poljoprivredne proizvođače da vode računa, da im skrenemo zapravo pažnju na dubinu setve ukoliko seju sada. Zašto? Zato što je došlo do isušivanja tog površinskog sloja zemljišta i bitno je da samo seme kukuruza stave, znači, barem 1 cm u vlažan sloj. Ujedno da poželim ovu godinu poljoprivrednim proizvođačima sa što više kiše i da bude što rodnija.